Do you know why you're here? Bad luck, I guess. Brate, gledaj kako izgleda, ovo će biti Vice City, brate, 100%. Kako izgleda, brate, plaža brutalna. Jeste, ovo je Vice City, prepoznao bi ovu plažu, brate. Koliko sam igrao Vice City, znači, uvijek si imao drveće, plažu, more. Ali plaža ogromna, milion ljudi tamo. Iju, brate, gledaj grafiku. Majko mila. Jel vidite miš moj, jel se vidi? Ovde levo. Jel se vidi miš moj? Ne vidi se miš moj. Znači ima ova crvena, pa ova zelena, pa ova crna, baš jarko crna i vamo levo. Skroz levo. Znači skroz levo, pogledajte. Kadar, sačekaj ću još jednu sekundu, idem dalje. Vice City je milion posto. Jeste, Vice. U neku ruku mi je drago, a u neku ruku možda i nije, jer bojim se da će usrati Vice City Legacy, nemam pojma. Znači, bit će trke kolima, a? Znači, bit će dva lika, ovo je neki brat i sestra ili šta su već. A ipak nisu brat i sestra, izvinite. Malo su previše intimni da bi bili brat i sestra. 2025, brate, iskreno očekio sam 2027-28, brate. Ali znajući Rockstar, prvo će izaći za konzole i onda posle godinu dana za PC, što je, znači 2026. A nisu reviš, nisu rekli gde izlazi, da vidimo. Song, artist, publish, Notorious, Cortez, Universal, ništa nisu napisali u stvari. Da, realno, ovo će biti vjerojatno najveća igra koja je ikad postojala, ali baš ništa nisu otkrili, brate. Baš ništa nisu otkrili. Znači, 2025 možda znači i kraj 2025. Samo da mi ne lupe strike, a copyright claim, to baš me briga za to. Iskreno, mislim, sad ćemo pustiti neke ključne momente, pa ćemo prokomentarisati. Znači, šta mi je zapalo za oči? Dobro, ovo je sve normalno, ovo je neki zatvor. Ovo je u zatvoru, dobro, znači ona će beži iz zatvora, počet će kao GTA 3, verovatno, begaš iz zatvora. E sad, da li je ovaj u zatvoru s njom, ne bi trebalo, treba bi da budeš samo ženski zahtjev, ili on nju vadi iz zatvora, ili ona napokon izađe iz zatvora, a? Odsluži kaznu. Biće more, jahte, delfine, gledaj delfine, brate, majko mila. Igra, grafika u ovoj igri će da bude nešto nedjebivo što nismo vidjeli do sad, majke mi. Plaža izgleda brutalno, plaža izgleda bolesno. Ova zgrada mi nije nešto upečatljiva toliko, izgleda, ali dobro, realno, neće se puno gledati u nju. Moće da se vode ovaj bagi po močvari i to, tako da će biti sigurno neki deo močvara. Ako su tačni likovi, vjerojatno jesu, znači ovo će biti mapa 5 puta veća od GTA ili 6. Pogledaj ovo, brate, flamingosi, ptice, rode. Ovdje sam rekao da pogledate, ovaj je prska nekom prašinom, šta je ovo, onaj sprej, pa će da slika bulju ona. Evo je ovdje, sad će slika bulju. Ovi što leže, okej. Lepo su radili, brate, modeli, karakteri su to, bit će helikopteri, bit će onaj helipad, bit će avion da se vozi, evo ga još jedan helikopter. Ovo onaj helikopter za vodu, isto je bio u Vice City-u. Biće naravno trke čamaca, bit će aerodrom, kabrioleti, to mi sve jasno. Biće hud i ova njihova kola, vratno neki deo koji je katastrofa. Biće noćni klub, naravno, kako bez toga. Pogledaj koliko izgledaju modeli, dobro izgledaju ovih likova. Grad, koliki je, boh te, gledajte to. Baš su lepo radili. Ona glavna ulica, ovaj city u stvari. Da, jest. Evo je. Kola, Porsche, Ferrari, onaj Nissan. Baš do jaja, brate. Biće ludnica. Ali ko će ovo dočekati, brate? Ali realno, sad kad uzem grafičku sljedeće godine, tešit će live o GTA 6 Sailoru, gasili su ga sada. Da, verovatno će i mene roknuti, brate, 100%. Realno sad kad uzmem grafičku sljedeće godine 40-80,
Ona će biti tavan, brate, za GTA 5. Biće tavan. I bukvalno sam miran. GTA 6. Bukvalno sam miran, moću da igram do mile volje. Ovo neka žurka na krovu. Vice. Dobro. Biće opet neka televizija, nešto. Vjerojatno neki Instagram kanal, ili to? Pogledaj koliko su modele odradili dobro, brate. Znači, baš su ga iskidali. Baš su ga iskidali. Pogledaj ljudi koliko deluju realno. Krokodil u radnji. Dobro, to će biti neka misija, verovatno. Vidim da se radi neka misija kao iz prvog lica, ali ovo snima kao, pa duri upadaju. I opet neka močvara, to smo već vidjeli. Moće se vozi oni bagi. Do jaja. Baš su dobro uradili, brate, baš su dobro uradili. Biće naravno ludi baba. Trke kolima, bežanje od pandura. Ovo su nam glavni likovi. Trke motora, kvadovi, dobro, interesantno. Ovo je onaj lik od ranije, ja mislim da smo ga vidjeli. Ovo su neki trkači 100%. Znači ovo dvoje su nam glavni likovi, da li su, ba nisu brat i sestra, to sigurno znamo. Znači moćemo da igramo dva lika, verovatno. Evo mi se sviđa baš ova kola, brate, ludnica. Koja cena? Pa ja iskreno ne bi stavio cenu ove igre ispod 100 evra. Znači po meni bi realno skroz bilo da cena bude 120 evra. Znači da ključavaš onaj multiplayer, ja volio da nema multiplayera, ali mislim da je multiplayer uništio GTA 5, znači volio bi da nema multiplayera i da igra košta 120 evra, brate. Jer realno svaki dinar se isplati koji daš za GTA. Bukvalno 120 evra bi stavio bez razmišljanja igru. Tako da počnete da čuvate pare, brate. Znači ako bude igra 60 evra, ubaci nešto ima se kupuje i to će biti sranje. Znači ja bi ubacio 120 evra cenu, ali brate nemaš ništa više da kupuješ, sve ti je za uvek otključeno. Brate, koliko su realno modeli urađeni, brate. Brate su radili u Novom Sadu neki deo, 100% u ovom lateralu. Da nije bilo multiplayera, GTA 5 bi davno umro. Pa realno i treba, mislim, ne treba GTA 5 da traje večno, nego samo da, brate, poželiš posle 5-6 godina, kao što sam ja poželio, da pređem GTA 3. Sa onda ga pređeš opet, a ne da igramo onaj multiplayer, ali realno ništa nisu otkrili. Znači, ako bude ono opet konzole, tad ovo, tad, brate, iskreno ću se razočarati. Znači, mislim da je to žešće jadno, ali 100% će to uraditi, da će PlayStation da zvekne neke nenormalne pare. Vratno Xbox, brate. Ali ako Xbox rokne, onda možda dođe i na PC. Znači, samo da bude, brate, za PC i za konzole isti dan, pa radite posle šta hoćete, znači...